mislim... Pa ne mogu da znam. Zašto ja sam ovako zatupim, Bog te vidim. Ali znaš onaj mali čupavi? Znam, pa nisi spavala to, a i onda da... Laju cijelo vrijeme i svi se kada slatke, su tako iritantni. On će da ujede odmah. O, da, da, da. To su ti najagresivniji psi. A mislim, s razlogom su terijeri, ona jebota. Ljudi moraju malo razmisliti. Doberman je brutalan. Je, to je elegancija. Dobar je šnaucer, on balavi. Bokser je ružan i balavi. Da. Onda kad krenem pa te sline i to, da. Sve mi je to slatko zavijeta. Onda ovi što njuše tartufe isto i ne znam. Nego sad su se svi isprimali na ove što njuše drogu po aerodromu i to. Da, pa zbog... Ja, izvi su skupi. I to, i vide ko gledaju na televiziji. Kako se zove to? Onda... Da, znam na koje misliš, a ne sa ušima. Ali Vučak je gospodin. Je, strašno. To je pamet, to je inteligencija. To je pamet. Pričam ovako krivi glava. Znaš kaj je bio onaj film 101 Dalmatinac? Pa ti je tada isto tako ljudi, pošto su ljudi ovce, svi krenuli... Lepi su, jebati me, ali godina dana iza toga u svijetu ti je bio najveći broj ikada napuštenih pasa. Zato što su ti uzeli iz Džira i Dalmatinac, i naraste pas i šutnogala. Kako je prošao film i prošla ta cijela halabuka, tako su se rješavali pasa. Ljudi su baš jadni, Bog te vidi. Kad uzimaš psa, uzmaš da vidiš šta tebi odgovara, tvom načinu života, stilu života, šta voliš, šta ne. Moraš dobro promisliti. Da. Jer svaka budala stvarno, ili onih, možda kao šatro, opasni frajer, pa svaki ono sa pitbulla, Stafforda vodi. Ne bi nikad uzeti to. Ne. Super su to psi, to su bedne. To je do gazde, ali ja volim velike. Taj Ridgeline ti je krem boje, a ima tamniju dlaku na leđima, samo ovako crtu jednu koja ide kontra dlaku. Ko hijena onda, šta je? Nenormalno, da. I oni su iz Afrike i ono, pobije si slavu. Eto, onda sam dobro samo tu negdje dala usporedbu za hijenski neki. Pa pametan isto. Ne, moram baš onda... Vidjet ću kad izgleda. Da, ne znam, nemam da se... Si gladna, jebate. Šta si gladna? Si gladna, ti. Ma nisam, nešto šala brzo. Imaš onu sredinu. Okej sam. E, točno, da. Ma daj. Ma nisam ti jela. I ja imam jaja, brate. Ne, to je. Znaš šta, za jedno dva sata. Tako je, pa treba to rasporediti. Da. Ja ću 3-4 jaja, samo tebi ću 2 jaja i sredinu pojedi, dobro si. Jebeno. Uff, top. Top. Nema švrke. Da, odlično. Emocijno zauzet, ovdje, fizički nisam. Kaj kraj. Znači, najveći čovjek na planeti. Vidjet ću tako. Ja za čega, volim te, pa vidim. Krene, da, kad mu se neko bude zamerio. I ja. Da, ne bi volila biti, ali ne vjerujem da će ima razlog. Samo nikad ne znaš. Ali ne vidim se tu. Mislim da bi ja se... Za šta? Ne mogu se... Pa smiješno bi mi bilo, ne bi se mogla posljedati. Šta? Zašto nisam čuo šta kad bi se desilo? Ja kažem, ne bi volila da mu se ja zamirim. A, ne. E, a onda gledam, ne vidim taj film, a i da se desi, mislim da bi mi bilo presmiješno da ne mogu... Nemoš verba na to, da. Ne da ne mogu, nego nije mi... Zašto, no? What's the point? Daj. Rekao bi ima da je ajde, znaš ono. Zna on da vređam, jako, ako treba. Ali ako si jako u glavi, ne, šta da ti kažeš? To ti lajanje je, vau, toga sam se nastala 3 godine.